Ćao prijatelji, dobrodošli, ponovo sa nama, ovo nije kladionički kolita. Već dobrodošli, već jedan kladionički kolita. Ovo su odgovori na pitanja koja ste nam postavljali, radimo sada preseke sezone sve četiri lige, sad je neko pravo vreme po nama, i uvek radimo to u sedmi razlog roka kad se ništa baš ne znamo. Da, i onda će tek kad bude u januar da ovim novim račama, mi će ovo kačeli, onda će biti pa... Sve ste promašli. Da. Nema veze, dosta vas je postavilo pitanja, tako da ćemo se potruditi sada da odgovorimo svima, osim neka koja su nevezana za fudbal ili nešto tako. Šta imaš da imaš? Najpomno da što si dobio inbox. Dobro, bilo je. Svačega. Možemo da krenimo, a? Može. Evo, prvo pitanje, Nikola Stošić, Stosic, valjda je to Stošić, kaže, da li Charlton ima šanse da uđe u viši rang? Ima on više pitanja. Pa dobro, ćemo tako jedno po jedno. Pa ja mislim da nema, obzirom da imaju problema sa belgijskim vlasnikom, mislim da ekipa, da li imaju dobro smrtili glave, znaš. Da. I onda, kad su tako neračićeni odnosi, kad navijači bojkotuju klub, da tu nema sreće generalno na duži rok. Iako mi je drago što imaju dobru ekipu i imaju dobrog menadžera. Svi preduslovi su tu, sad po meni mislim da sa takvom kulturom unutar kluba da ne mogu da napravi neki bitni iskorak. Ja sam baš mislio isto, ja sam njih video u play-offu 100%, kad sam pisao najavu sezone i sve, ali baš su mi razočarali. Ako sad ovde je teško, tu ima 5-6 timova koji su se baš zaleteli i koji su dosta dobri, tako da baš da vidimo. Evo da, 11. su na tabelu. 11. su koliko njima bodova fali? To je 5 poena, kao nije mnogo, ali treba dosta stvari da se poklopi. Southend i Bristol, Peter Bojga i dobro, Milvo. Da. A da, teško. Drugo pitanje isto od Nikole, da li će VBA u Evropu? Pa mislim da neće. Da. To je pitanje kad je bilo prilike na... Iako je okej pitanje, skroz ju sasvim super igraju. Da. Kad je Hall dobio prve dve utakmice, kao može li Hall da ponovi ono što je Leicester, da. Da, neće VBA definitivno u Evropu. Mislim da oni čak nemaju ambicije za tu Evropu, razumiješ? Ma u fazonu ispali su iz ova kupa, preko njih ne mogu, ne mogu preko lige nikako. Dobro, Pulis radi posao, to mi je sve super što on radi i rekao da ojačavaš ekipu, on je to isto htio još Nedeljine da dovede. Da. Vjerojatno nema, naravno nije primamljivo kao Everton. I mislim, tako neki igrače da je doveo, stvarno bi bilo dobro vidjeti dok je može, pogotovo što uvijek ovdje takve timove do 9. mjesta koji su ovo. Da pogledaj sad da sad gledam tabelu baš. Koliko je West Brom ostavio bolji utisak u odnosu na Everton ove sezone, a Everton je dalje za jedan bod ispred njih. Da. Eto, to je ta neka razlika. Jer ne očekuješ od West Broma. Tako je, tako je. I sad nama se čini kao da su na nekom zavetu. Jesu u stvari, ali u zavetu su spravo onoga što su se prebori za ostanak, za bolji život. Tako da mislim da je on ima neki maksimum, da mi da preko toga neće ići sigurno. Da, osmo mjesto to je nešto maksimum. I još kad znaš da će Everton, da Everton ne može igrati gore, da mogu samo bolje, sad su dovešće Schneiderlina, mi je jako obožavam, odličan igrač. Da, da. Već radio s Kumanom. Već radio s Kumanom. Ajde malo o tome da pričamo, o Schneiderlinu. Pošto nije u pitanjima, sad to ćemo presjeku ostaviti, ja? Pa može, ajde sad pitanje, presjekujem je lijek. Da. I treće pitanje od Nikole, da li je poraz od Tottenhema i kraj ove serije uz relativno lak raspored koji su imali u tih 14 tekmi znak da Chelsea neće baš lagano doći do titule kao pretprošle sezone, iako su svi timovi ispod vrlo nekonstantni tokom sezone? Da. Pa ovih pitanja ima jedno 10. Pa da, govorit ću odmah za Chelsea, da. Što se mene tiče, ako se sjećaš tamo u grupi kod nas kad smo prognozirali, da, ja sam rekao da će biti Chelsea šampion, iako nisam očekio da će baš ovako da gaze. Meni je kod Chelsea najzanimljivija i najbolja stvar kod njih, što oni imaju jako širok izbor igrača. Oni imaju koliko imaju, 40-50 igrača na pozajmice, tako. E sad, kod mene njihova boljka može biti taj špic, jer oni imaju samo Košu kao prvog i osnovnog špica koji igra stalno. Batshuaya su doveli, a Batshuaya uopšte ne igra, i kad uđe slabo se pokazuje. Čak u nekim utakmicama je Pedro igrao špica, nešto je izmišljao. Sad sam teo baš to da samo za Batshuaya,
to je lik koji je doveden za 33 milijuna. Da, nije to doveden lik da sad kao uđe da, malo. Evo sad u Efikupu sam gledao, sad već dugo nije igrao, ženjenje da se dokaže, uđe i kad treba da doda šutira, ne pravi prave odluke, Conte je skakao bez. I dao je tu jedan gol, ali on neće uspjeti, on će otići iz Chelsea, ovo ne može da uspije, kako on sad igra. A zanimljivo je bilo, prvi put su joj Pedro i William u prvoj postavi, to je bilo fantastično. Mislim, njima je takav igrač kao William, ono kao nije prva postava. To je nenormalno igrač. Ja volim jako obojicu i Pedra i Williama, mislim su baš dobri, mislim, različiti su igrači, Pedro mi je baš onako lagan, brz, pokretan. A pazi sad pitanje je da li može, kaže, da li je to znak da neće baš lako da titule, jako teško je predvidjeti tu, to je teško. Pa teško. A pazi, ako se sjećaš, oni su imali onu krizu koja je kulminirala onim Remijem, sad je počela tim Remijem sa Swansea, ako se ne varam. Ono kad su vodili pa su krenuli pa su na kraju dva igrali. Ono mislim u augusta. Da. I tu su već pomislili ono kao je malo im se to raspada. Pa Seti će biti prva. Da, onda su oni prešli na 3 nazad, 3-5-2. I sada igraju baš dobro, sad su izgubili Tottenhema. Ja mislim, okej, siguran sam da ne mogu da gaze ko što su ovi gazili 13 utakmica. I neće sigurno lagano osvojiti. Ali mislim da neće ima sad ni puno nešto pretjerano programa. Mislim da će Chelsea da ostavlja titul. Moj odgovor je isto da Chelsea ovo neće ispustiti. Dosta pitanja ima tu i za Liverpool, da će biti prvak i za... Znači, Chelsea ima 5 poena prednosti u odnosu na Liverpool. A ja mislim da Liverpool ne može biti prvak. Znači, računaj, ima 7 poena u odnosu na Tottenham. Ja mislim da i Tottenham ne može. 7 u odnosu na City i 10 u odnosu na United. Toliko neće ispustiti. Da. To su za mene neki konkurenti. Što me boli da kažem, ko pratite čiji sam navijač, ali... pobeđuju ružno 1-0, dobra je i odbrana, znaš. Moja Italijana za To je neki moj odgovor. Evo, drugo pitanje, mislim, drugi čovjek koji je postavio je Uglješa Jovičević. Da li Chelsea ima već jednu ruku na trofeju? Da, rekao bih da ima. Jer ovo, znate i onu tradiciju, kod Engleza ko bude prvi za Božić i to, realno, to je ono 9-10 puta tačno. I sad ovako... Znači, odnosno United, Chelsea mora da izgubi 4 utakmice, a da bi pobeđili sve 4, mislim. Teško, Chelsea nema Evropu, zapamtite to. Chelsea niko ne ide na Afrički kup nacija. Čak i mislim, sad kad bi recimo prvenstvo startovalo od nule, kad bi znači se igralo još 18 kola do kraja, mislim da bi opet Chelsea uzeo. I da si tim imao i po nula, mislim da bi opet oni uzeo. United i Liverpool igraju nedelju, to će biti baš ono velika utakmica. United ima 9 pobjeda za redom, vidjet ćemo šta će to biti. A Chelsea ima s Liverpoolom isto, mislim, zadnji dan januara. To ćemo vidjeti. Uglješina, drugo pitanje, ko može da ugrozi Chelsea? Po meni United. Po meni United, kao od malena navijač Arsenala, naučio sam da se plašim United. I realno, to je meni ušlo u krvo, čim dve povežu, ja se usetim. Mislim, realno, gaze ljudi. 9 pobjeda za redom u svim takmičenjima, to nije ništa nešto teško bilo. One pre toga dvije nerešene, znaš kako su branili ova dvojica i to. Deluju moćno, stvarno deluju moćno. Jeste, slažem se da dobro igraju sve, ali meni i dalje nulivaju toliko poverenje kao Chelsea. Iako ja jako volim Mourinho, možda je više nego Conte, ja mislim da odličan menadžer. Kao da mogu da ugrozi, kao. Da, okej, to. Nego što, recimo kod Uniteda, iako oni igraju dobro i sve to, ja samo, meni je to nekako kao onaj balon kad se nadalje, samo čekam kad će da pukne. Ne znam zašto, takav mi utisak odaju. Čekam još da mi pukne. Meni su takav utisak Arsenal i City, na primjer, nekako, iako City ima prebrutalan kvalitet u timu. Samo što Arsenal City ne pobeđuju. Da. City nekako, ne znam, postajem ono, da li može to u engleskom što on pokušava? Da li može? Čini mi se da ne može. Samo slučaju mu treba vremena. To jest, mnogo više to nego što je do sad prošlo. Možda treba da promijeni neke igrače na nekim ključnim pozicijama. Prosto ne mogu da iznose loptu kako mogu u Španiji i Njemačku. Da, nemaju toliko prostora. Da, ovdje se toliko brzo, silovito igra i takvi su dueli da ovdje... Da mu trebaš neki par ključnih igrača, tipa neki, ne znam, jako Cazorla, dodavač tu, da to promijeni, nešto ovo sad ne ide. I ovaj golman se meni ne sviđa, bravo, to meni nikako se ne sviđa. Čudno mi je, da. Ali eto, i sad tu imaš taj Tottenham koji je i oni su čudno malo, su se uspavali, ali sad su se kao malo predigli, opet igrali. Najbolje je što je tu gomila mladih igrača, to mogu za 2 godine ako ostanu. Da, ako ih održe na okupu, a nema razloga da ih ne održe. Tu je
Hoćeš Liverpool da prokomentaš, imamo dosta pitanja iza njih, ajde doći ćemo dalje. Da. Da li će se Sunderland i ove sezone izvući isto ugljišeno pitanje? Ja mislim da hoće. Bez nekih previše... E, da si nas to ugljiša pitao svake godine, mi svake godine rekli hoće, bili bi sad bogovi odnozirane. Da, mislim, pazi, realno Swansea i Hull su po meni sigurnu putnicu u Championship, tu nema dileme. Treći će se tražiti... Sada među na bodu Kristala. Da, tu... neće ni Kristal ispasti, realno. Pa dobro, ne bi trebalo. E, znaš ko je po meni tu... Watford. Po meni Watford. Watford i Bora. Tu će, ja mislim, da se traži treći putnik u... Meni Watford igra jako loše, jedno zadnji desetko. Jako loše igraju. I ja mislim da Macari više nije toliko čak ni sigurna ta pozicija njegov. Barley me iznenadio, da mi je neko rekao da će biti na 12. mjestu. 23 poena, Bormu tu za 25 poena. Da. Svaka čast. Tako da, Sunderland mislim da će se izvući ove godine. Još dva pitanja ima Uglješa. Da li United može u top 4? Apsolutno. Mislim... Ko bi onda to po tebi sad ispao iz top 4? Se još puno poena. Ko neće onda ući, možemo tako bolje reći. Ko neće ući, ne znam. Ja mislim da City neće ući u top 4. Pa sad kad gledam, a ne znam, stvarno, mislim, toliko je teško to predvideti. Ako mogu oni da li će ući, to je pitanje. Ako da će Chelsea biti prvi, nekako, ne znam kako, Arsenal će doći do drugog mjesta. I to će doći u onom trenutku kad im više ništa ne bude značilo, vjerojatno. I onda će se paliti kako su bili drugi, a u stvari isto mi je kod da su bili i treći. Ne. Eto, mislim, će Arsenal biti drugi ili treći. Arsenal će ispasti od Bayern Minhena, pa će imati čistiju sezonu. Da. A City će proći moj način. Mislim da će Liverpool biti četvrti, i eto United možda drugi, treći. Eto, tako da će biti. Ne. United će biti treći. Ne znam, jako mi je teško da predvidim, ali reći ću da onda, da li može, mislim, on je potpuno u trci za ti, znači, šest ekipa je u trci za četiri mjesta, to je potpuno otvorena trka za mene. Šta, United ima 39 pojena, ja se na 41, to je ništa. A ako pobede Liverpool, sad na 2 pojena su od njih. Ne ti. Da. Da li će Brighton ostati među prva dva u Championshipu? Posljednje pitanje uvidiš. Ja se iskreno nadam da hoće. Oni su toliko zaslužili taj plasman u Premier Ligu. Naučili su, prošle godine su izgubili to mjesto na trećem gol razliku, šta već, sad su iskusniji. Stvarno, ono imaju i dobru ekipu, jako mi se sviđa njihov stadion. Tako nekako u tim njihovim plavim bojama i lep mi je modern, a nije ovaj neki ružan da je kič nešto, baš mi super. Dobro, imaju Nokart je baš igračina i sad su ovaj... Ben Mari je takav igrač, ja njega obožavam da gledam kako se on kreće. Toliko je iskusan, toliko zna da traži odličan igrač. Da, tako da nadam se da hoće, da, mislim da hoće. Realno, nešto Newcastle malo štuca, oni su tu sad gazili. Da. Ovo je možda najlakše pitanje, Rastko Radulović. Da li vi mislite da, na primjer, Sunderland može da igra Ligu Evrope ako dovede, na primjer, Snodgrasa, Delofeova na pozajmicu, Džagelku i Morena? S obzirom da imaju Defoe i Mankija, koji će biti odličan za koju godinu? Ne može, ajde dalje. Pa ne može, ne znam kako ste to mislio da Sunderland dovede Delofeova ili nekog tako, a Mankijo meni nije dobar ni za Championship. Nema šanse Sunderland da može igrati Evropu, znači to je moj naš odgovor. Slaven Batinica, ne znam kako se čini. Da, Vaše mišljenje o Chelsea, kakva pojačanja trebaju dovesti u januaru? Na kojoj poziciji u Zagrebu? Da, pa o Chelsea smo već sve rekli, osim tih pojačanja. Su izgubili Marcos Alonso nešto na duže, jel? Pa tu bi onda mogla da se dovede. Jesi ja tu nešto... On poređen, jel? Pa ne znam. Zato što je... Ima jedno pitanje vezano, baš za Leda Beka, nisam znao da se poređuje. Pa zato sam mislio. U svakom slučaju, i da nije poređen, ja bih doveo pojačanje na poziciju špica. A nešto bih uradio sa Batshuayijem. Čovjek su totalno ni uklopka. Prodao bih ga, ne znam šta radi. 33 miliona. Iako tek 6 mjeseci ovdje... Moraju totalno politiku prema njemu da promene, da ga iskoriste. Zašto su dali te pare ako im neće igrati? Da, pa Nathan Ake je povučen s pozajmice iz Bournemoutha, vjerovatno on to tako pokriva iz ostanka Alonsa, ali
Pa ja se slažem s tim da treba dovesti možda još jednog napadača, zato što čini se da se i Conte slaže, zato što čuo sam da hoće dovede Llorentea. Da. Pa tako nekog, tako nekog, da. Neko ko će biti zadovoljan s ovom Jokerom, da, a bit će zadovoljan s ovom Jokerom. Tako da, Chelsea da ne dovede nikog, ono, nije neki kraj sveta, imaju... Pa pokazali su da mogu da igraju i sa, recimo, Pedrom kao prvim špicom, sa Zarom kao prvim špicom. A zanimljivo je da kada to igraju... Nije Alonso povijek. Igraju, na primjer, Willian i Pedro, znaš, ono te krivine, to djeluje fantastično. A ti imaš Azara još, da, znaš, ono, to da. Paš. Dobro, David Jambrešić. Zašto je Tottenham izborio Ligu prvaka i onda igrao bez Eriksena i Alija ključne utakmice, a sad opet pokušava izboriti tu istu Ligu prvaka? Totalno bezvezan klub. To je njegovo pitanje. Pa ja pretpostavljam da su u pitanju neke finansijsko-marketinške akrobacije koje je Tottenham izvodio i samim tim mislim da nisu oni namjerno su to tako. Oni su išli na to, odmarali su neki igrači, mislili su da mogu da dobiju te meče sa tim igračima i to je to, ispostavilo se da nisu. Da, da. I to je to, prosto Leverkusen je bio bolji, Monaco je bio bolji, pocijenili su svoje protivnike i to je to. Opekli su se, čak su zadnjim pred utakmice igrali sa prvim sastavom i sve, ali oni su morali tu grupu proći. Da. Sad, zašto opet pokušava izboriti ligu? Pa normalno, mislim, da će što bolje da igraju u ligu, da bude namjerno u sredini. Da. Vladimir Bucko-Jekić. Koliko bi neko morao da iskešira da bi doveo Snodgrasa? Naravno, mislim na premijer ligaši. Pa mislim da ne treba nešto previše, da on nije toliko zadovoljeno. Halo. Da, a ističem ugovor na kraju godine, pa možda ćemo ugovor, ja mislim da. Uglavnom Ali evo, ajde da ne ističe, ja mislim da njegova cena ne bi dala biti veća nekih 15 miliona. Pa da, toga sigurno ne, ja bih rekao i manje. Ja znam da West Ham je slao već dve ili tri ponude za njega sad. I odbijen su. Bile su ponude, ja mislim, 3, 4, 5 miliona, tako nešto. To je baš malo, da to vjerojatno onda samo mislite čuti. To je malo za njega, ono. Ipak je on dobar igrač. Meni je baš dobar igrač. On je okosnica mog fantasy tima. Armen Pjević. Kolike su šanse po vama da United uđe u top 4 i šta mislite? Da li treba ikakva pojačanje dovesti? Na to smo već odgovorili. Onda imaju velike šanse da top 4 da je otvorena trka. Pojačanja, pa ne znam, ono... I tu bih ja dodao neko pojačanje u špicu. Da. Kad pogledaš Zlatan, čovjek, on sad njih vozi, drži, razumiješ, ali ne može ni on to stan. Iako ti imaš kao Rooney, Rashforda, nisu po meni dovoljno... Gledao sam UEFA kupu sa protiv Redinga i baš ono, pobedili su 4-0, ali u završnici baš nekako mašili su dosta, znaš, baš je bilo ono... Znaš, mogu bolju završnicu. Evo, Gemas Nogra su ugor 2018. Dobro, greška moja. Masal Strahinja. Koliko je po vama opravdana odluka West Hema da promene stadion? Pa to bi oni najbolje znali sad, mislim da je... Mi nismo pobornici tog novog stadiona. Nikako. Ali, oni su dobili taj stadion kao da vi ne pijete kolu i neko vam kaže hoćete cisternu kole za 5 dinara. E, tako su oni. Oni su dobili za 1,5 milijuna evra stadion godišnje. Taj stadion. To je... Ne znam, to je najbolji ugovor u istoriji sporta. Za takve pare, to se ne smije propustiti, realno. Da. Sa 60.000 ili stanje 1,5 milijuna evra je njihova kao... Oni to dobiju... Firija, da. A oni dobiju od TV prava, ono, u Premier League dobije 60 miliona. Mislim, to je smiješno, ne znam kur, ja sam mislio da će biti ta kirija. A eto... 100 miliona evra, a ne 1,5 milijuna. A ispostavilo se da... Da. Mada nisu baš. Karma ih je sjebala, verovatno što su... Da. Nisu oni krenuli na leđe na jačima. Jednostavno, to proces su globalizacije koji je uzeo maha i tako ide. Svi klubovi imaju sve veće. Svi klubovi imaju veće apetite i za parama, za kartama. Pa što više para, više bolje jače možeš dovesti. Vesem ima jako veliku podršku u Londonu. Žao nam je Bowling Grounda, žao nam je što više se tako se njega i tamo, to je pravi stadion West Hamo i to će joj tako ostati. Mogu... Nama je žao, što niš kako oni uopšte navije 50 godina za West Ham, ja se obesio je ovako. Da, skoro smo plakali kad je bio oprošten tog stadiona. Dobro. Boki Antić,
Kolike su šanse Uniteda za top 4, naravno pitan zbog zaista jake konkurencije, da, to smo već da govorili, Ivan Stanačer, imate li informaciju da će Jimmy Floyd Hasselbank da se vrati u Cardiff? Pa ja nemam tu informaciju, pratim ga na Instagram, on je stalno na nekim utoplijim krajima sa porodicom. On je bio u Cardiff. Ja mislim da je bio jedno vrijeme, znači. Bio je, mislim, jedno vrijeme. Ja nešto da sam izgubio iz vida da je on bio u Cardiffu. Bio nešto kratko. Ali, da, ja nisam čuo za to, ništa o tome da će on nešto da se vraća tu. Ima par kluba u Ligi 1 i koji još nemaju menadžera, ali nisam čuo da se uopšte on dovodi u, da, u vezu sa njima, znaš. Je li bio menadžer Cardiff? Igrao je u Cardiffu 2007-2008. Aha, pa da, evo, gledam, nije bio. Da. Pa ne znam, eto, to nisam čuo, možda Ivan nešto zna što mi ne znamo. Lazar Vranješ, šta misliš, da li će Dele Alli otići u Barcelonu ili Real, s tim da su u Tottenhamu rekli da im trebaju pare zbog stadiona, pa zato pita. Pa ja mislim da neće, ni sad ni na leto, a sad dalje u budućnosti ne. Ja mislim, da, i mislim da ako ima neke šanse da ode, onda je to Real, obzirom na da neku istoriju saradnje, ta dva kluba, imaš Dela, imaš Modrića. I s obzirom da Real potpuno idiotski i neplanski dovodi igrače zbog čistog marketinga, da, a Barca malo više to gleda, tako da, eto, čisto, mislim, zato što ne vidim da Dele Alli nešto ključno treba tim timovima, nešto. Da. Ognjen Mlađenović, Unitedova odbrana, očigledno fali lider i komandant, ko su idealna četvorica, u slučaju da niko nije povređen. Da. Meni je Baji ubedljiv najbolji štoper njihov. Odličan štoper, jedan među boljima u ligi. Da. Ono što je bar pokazalo u sadašnjem dio sezone. Ići će sad navrče kup nacija, ispratit ćemo i to. Za oba uslonovače. Koja su idealna četvorica? Pa Baji, pa sa njim sad, tu ne znam, imaš Jonesa, Smolinga, Rojo ne zna više štoper, ili Beck, sad više je štoper. Pa da, Beck u levo je Shaw, sigurno. Da, u Shaw, da. Zdravo. Desno ne bude Valencija, igra odlično na desnom Becku. E sad, taj drugi štoper, pa ne znam, pa ne znam, Jones ili Smalling, ja ne bi Roha stavio. Ja isto ne bi Roha stavio. To nikako. Možda znam nekako igrao Phil Jones, pre bih njemu dao šans. Phil Jones igra dobro jako, da. Ja se sjećam kako on igrao kad je Ferguson bio, kako on iznosio lopte. On povuče loptu po 30 metara. U Blackburnu se isticao. No. Da. I čak jedno vrijeme kod Ferguson igrao je zadnje gvezda. No. Da, da. Ja volim te ball playing defendere. I da, da. On je to vrijeme čak jedno dobro radio, tako da bih ja njemu predao šansu. Da, pa ja, vjerovatno i ja, on je čudan tip igrača. On je tip igrača koji, on ne može biti zdrav cijele godine. On to tako srlja. Srlja, da. To je pravi izraz, da nešto ne izređa. Da on će se povrediti svaku treću utakmicu. Tako da, nije problem koga god ja stavim, znaš kao, kada on se povredi, imat će Smolin svog vremena. On će se povrediti sigurno. Vidjet ćemo sad baš koliko će izdržati. Marko Kadić. Najveći pijanci u rubrici najveći igrači. Osim Georgea Besta, za njega se zna. Uništavali novac današnji futbol. Uništavali novac današnji futbol. Veći pijanci u rubrici najveći igrači osim Georgea Besta. Šta osim Georgea Besta, pa on je najveći pijanac. Pa da, pa za njega svi znaju, vjerovatno. Pa šta, Paul Merson, Tony Adams. A ne, pitanje je uništavali novac današnji nogomet. Ovo nešto, ne znam šta je sve. Mislim da htio da nabrojimo možda još neke osim Georgea Besta. Aha, da najveće pijance. Da, Paul Merson, Tony Adams, Gaza, da, ne znam je li Vini pio, jeste? Pa da, to je bilo puljeno. Njega je vozila, njegovo ludilo, nije mu trebao još i alkohol. Dennis Weiss je pio, pa ranije imaju futbaleri 70-ih, 60-ih, tad je ono... Samo je lakše nabrat ko nije pio, da? Da. To je ludilo baš tamo bilo sad. Šta, ali novac današnji futbal, da. Kad imaš Kineza koji strese pare, sve ti je jasno šta. Kinezom će ti igrao. Sad na sport klubu imate prinose kineske lige. Ne mogu da verujem da su oni to izabrali. To je neko tut na nekom neke pare, da se to prenosi. Mislim, imaš kineska slova, ne znaš igra proti koga. Što je tebi zanimljivo, ne znaš ko proti koga igra. Znaš kako je komentator ima. Pa da znam onda kao grad Shongshai protiv Mong Wai-a. Pa, ja kad gledam Englezi, ja znam gde je koji grad na mapi, pa mislim, ne znam gde je ovo. Mislim, znam pet gradova u Kini, fazom, ali... Dobro, to je to. Dimitrije Petrović ima četiri pitanja. Da li mislite da Swansea može da izbori opstanak? Ne.
Nije mi drago zbog toga uopšte. Nije meni. Ali, ovaj... Ali sami su krivi. Da. To sa američkom upravom koja radi katastrofom. I oni sad dojedu pola Klemana. Ja ne mogu da verujem. Kao sad, znaš, u fazom u sredini smo tabele, aj sad malo lepo da igramo. Treba da grcaš, da dupe ostaviš na terenu, da bi izborio neki bod. Oni dovedu čovjeka koji ne, sa derbijem je probao neki lep futbol da igra, pa nije baš nešto išlo. Pa nije išlo dobro uopšte. Pa mi nisu bili baš toliko katastrofalni, ali su sad tu, oni su te sezone najviše ulagali u tim da. I nije se nikako vratilo. Ali ovo sad što su doveli njega totalno, oni su trebali da dojedu nekog Big Sam. Nigela Pearson ili Big Sam-a, razumiješ da im muda neka olije da ostanu u ligu, nema šanse. Ali i ovaj, pre toga... Da, sa Bob Bradley. Dojedu Bradley i onda mu daju koliko, 9 utakmica. Da. Mislim, to nije 2 mjeseca, ono što... Mislim, ne znam šta ste ga onda i dovodili, ne znam šta je... To sve kreće da uprave, mislim. Nema tu šta. Da li Bournemouth može u Europu? A ne može. Ne može, ali ja bih ipak pre njima dao veće šanse nego VBA, ne, pošto je bilo pitanje za West Bromwich. Pa dobro, Bournemouth, mislim, znaš, ono, gledaju se 40 poena da osvajaju što prije mogu. Da, da. A, ovaj, fantastično, 20, posle 20 kola, 25 poena, ne znam, ono, nemam dovoljno atributa, pohvali Media Hava, tako da, fantastično, sve najbolje, ali ne mogu do Evrope ove godine. Ba, ove godine ne mogu, a u budućnosti, a treba li, mislim da ne mogu ni još koju godinu. Ako... To se mora raditi duže, ono, da. Kontinuitet, a to recimo bilo je slučaja kad je Millwall išao u Europu, kad je Wigan išao u Europu, to su sve onako da kažeš, preko kupova su išli na neko iznenađenje, ovo, Bournemouth je ispao iz svih kupova. Bournemouth je prvi put u Premier Ligi, ovo drugom godinu u Premier Ligi, ovo je... Da, ispao iz svih kupova, preko Premier Ligi, baš u Europu. Da, da li Villa može da se vrati u Premier Ligu? Ja mislim da može, preko play-off. Pošto imaju veći zaostatak za ovim vodećim dvojicom, ali ja mislim da oni mogu da se vrate preko play-offa. Njima Sheffield Wednesday beži 7 bodova, nije to tako strašno za Championship. 21 kolo do kraja. Pogotovo što sad imaju Steve Bruce, čovjek zna kako se radi u Championshipu. Ja mislim da preko play-offa mogu da dođu. Pa ja isto se nadam i mislim i hvatamo ih tu catchere u KK i to. Mislim... Velik ovaj handicap će im biti što Kođija ide na čuvu. Da, najbolji igrač. To je ozbiljno dobar igrač, ljudi, ne znam ste gledali Vilu. To je ozbiljno dobar igrač, Premier Liga igrač. Znači, baš kada je zadovoljstvo, vižljasno, onako nekako da, visok, da, da, zna da, sve. Čak, recimo i McCormack ne igra onoliko koliko sam ja očekivao da će igrati, s obzirom da su platili za njega lepe pare, ali sad će ga vjerojatno morati menjati. Da. Četvrto pitanje, Dimitrija. I da li Millwall može da uđe u Championship? Mislim da ne može. A ja bih rekao da može. Zato što ovaj, nisu toliko daleko isto, ne znam koliko su, 5, 6, 7 poena. Koliko su? 10 su za playoffom 2 poena. 2 poena, da. Ali ja sam pisao da imam u listu te sezone, njih sam stavljao za jedne od 3 favorita da osvoje ligu. To je dobar tim, sad su razdali borbu 3-0, na primjer. I tu ima meni baš dobrih igrača, jedan Brian Sazreva, tu je Morrison, tu je Ferguson po strani. Ovaj, dobar je menadžer, bili su četvrti prošle sezone. Ove sezone očekujem ih, pa isto u play-offu tako. Za mene ono... Mene nervira kod njih što ja ne znam šta od njih da očekujem. Ja nikad ne mogu da kažem sa sigurnošću, oni će ovo pobediti i oni će ovo izgubiti, razumiješ. Totalno su ludi po tom pitanju. Da, neka igra je bolje u gostima. Da, mislim da to nije ovaj... najsrećnija varijanta za neki duži period, zato mislim da neće ovaj izboriti ovo. Da, uvijek ćemo, da. Teško je predvizirati, naravno. Mislim da Ligu 1 najteže. Vasilije Pantović je pitao kako će se Marko Silva snaći na klupi Hala i da li je Hal trebao da otpusti Fela. Pa, hoću ti? Pa, ja mislim da se neće snaći. Ne zaspravo, mislim da je Marko Silva loš trener ili šta već, ali... U Halu se trenutno ne bi snašao ni Mourinho, ja mislim, tako da mislim da se neće snaći. Mislim da Hal nije trebao da otpusti Felana iz prostog razloga što nije trebao ni da ga zaposli. Mislim da Felan nije bio čovjek za taj posao. Žao mi što su se napotretirali Steve'a Bruce'a, što je čovjek morao da ode odande, razumeš i... Ne kažem, ponovit ću još jednom, riba smrdi od glavi i u Halu je prosto takva situacija da se niko ne bi snašao.
Tavan je otišao Bruno Ribeiro, jedan Portugalac, manje je došao jedan Portugalac. No. Tako da ja nisam neki fan Portugalaca. Ja moram malo se ogradim da... Malo smo se obojica, ajde reći ću za obojicu, mi smo zastranili dosta, prateći ove Engleze do četvrte lige, a i niže, potpuno manje znam sve ostale lige. Tako da ne bih nešto komentarisao Marka Silva, prosto nisam nešto... Olimpijakosi. Nešto u Portugalu, tako da ne znam stvarno, ali... Da je došao iz Poljske lige, ja bih to znao, ja bih znao da Krakove kad ne, ali... Ali ovako takođe, što je Kecko rekao, nema tu ko može da spasi Hal, čudno mi je, pa verovatno čovjek, ne znam, nije imao posao, ne znam koliko dugo se preuzeo ovog posla, verovatno, možda planira već Championship ovako s njima, ne znam. Dobro, ne znam ko bi se prihvatio ovog posla, baš sam razmišljao ko će doći. Dobro, Dušan Nikolić, ko je po vama najbolji trener u Engleskoj i ko od ostalih ima najveći potencijal? Dobro, potencijal Eddie Howe. Da, pa sigurno, ali to nije nešto sad novo, znaš. Mislim da ima nekih menadžera za koje možda mnogi od vas nisu čuli, a da su takođe vrhunski menadžeri. Gary Rowett, obojica smo se pogledali. Da, mislim on sad nema tim. Nema klub, još bolje. Još bolje po potencijalne klube koje bi ga angažovali, ali mislim da on bud budućnost fudbala. Ja bih rekao još, ajde, oni su neki mladi menadžeri, ali ajde, možda novi Chris Wilder je sa Sheffield Unitedom radio nevjerojatan posao, prošle godine s Northamptonom izgazio Ligu 2, i sad isto gazi. I Phil Parkinson, koji sad vodi Bolton, čini mi se da je ozbiljno dobar menadžer, vodio je Bradford, bio je ono, ima četvrti, treći, sad je uzeo Bolton, evo sad njena, isto top 3 će biti 100%, čini mi se da će on, za koju godinu, ono, bar Championship, ja mislim će da vodi sigurno neki tim iz Championship. A ko ti je najbolji menadžer? Ko mi je najbolji menadžer na Engleskoj? Pa to je jako teško reći, ono, znaš. Meni je Mourinho. Pa znam da ćeš reći Mourinho, mislim, znaš, ono... Meni je Mourinho i jako mi je, nije da me nervira, ono, baš nebega, ni on ni čale mi ništa, razumeš, ali... Ne mogu da vjerujem da ljudi, recimo, često se provlači na ovu utakmicu Manchestera na Anfieldu, razumeš, kao Mourinho je došao, parkirao bus, uopšte nije parkirao bus, zato što mislim da ljudi to povezuju sa nekim ranijim utakmicama u kojima je to stvarno radio, sa Chelsea, možda nekim utakmicama, da. Sa Interom, on na Camp Nou, čuvenu utakmicu kad je branio, ali ovo nije bilo parkiranje busa, on je Liverpoolu bukvalno vezao sredinu, ugušio im je sredinu, nisu ništa mogli da urade, čak je mogao doći do pobjede da je Zlatan dao ono glavom. Taktički on je stvarno... Taktički je genij. Savršen, da. Čak i svi koji su radili sa njim kažu da je veliki motivator, da je veliki drugar ovako, da bi futbaleri ginuli za njega. Imao je neke flopove sa Matom, sa Lukaku, ono znaš, dešava se, mislim, okej. I ne znam da gubi, ne znam da gubi, to mu je velika mana. Ali ovako, kao glava, kao taktičar i sve, mislim da je nekako dobro, pazi, Conte je odličan menadžer, on je tek nama tu u Engleskoj, tek nam je kratko... Tego poznajemo, da. Tego poznamo i mislim da će i on isto da... Ko zna što viš da... Da je zdravstvo, on je čovjek već veliki, a firmisa menadžer, samo da prosto... Ima neku auru u sebe, ima muda izgleda, promeni sve, skoro prolje 3-5-2 u Engleskoj. Super su mi njegova radovanja, ona. Da. Dobro. I dalje, idemo, a? Asvir Dacić, pozdrav momci, šta mislite o Benika Fobeu, u kom smeru će ići njegova karijera i na koga vas najviše podsjeća? Da li je pametno Chelsea prodati Courtois, da li je Batman najbolji golman ligi? Dobro. Ajde, a Fobea prvo. Ne mislim da će da ostavi neki velik trag u Premier ligi. Ne neki vrsan špic, ne vidim da će nešto napredovati. Mislim da će se brzo vratiti u Championship, ali ne sad u neki loši klub, nego tipa... Neko ko ima ambicije ka ulasku, šteta što mu je dobro krenulo kad je došao, sad ne može da se izbori nikako pored Calluma Wilsona. E sad, ako Callum Wilson ode negde, pošto ga konstantno traže, West Ham je čak nudio 25 miliona, onda se tu stvara šansa Fobelu. Mene podsjeća pa nekog robusnog napadača, to mu je glavna karakteristika, ima dobro s glavom i u šansi stalno 16 metara, tako da na tako nekog, na Benteke nekog ili tako nešto, ne znam, možda i nekog 90, Dion Dublin, Stan Collins. Da, tako neko, pa samo malo lošiji od njih. Pa dobro, da, možda su iz klase ozbiljno bili. Najbolji drugar Wilshere, gdje nikako. E sad, da li je pametno Chelsea prodati Courtois, nisam nešto čuo da će ga prodavati.
Isto. Vjerojatno nekog bi ga prodali da bi nekog već doveli na to mesto. Ja sam više čuo da će Begović doveli negde. Isto, isto. Ali, ali... I zašto bi ga prodali? Meni je on da, odličan bomen. Da, pa izvukao se on baš skroz dobro. Izvukao je par poena, ono sigurno. Da li je Batman najbolji golman lige? Pa nije. Ja mislim da nije. Ali je super golman. Odličan je golman. Baš mi žao što je povrijeđen toliko. Jeste. I po meni, jako je teško porediti Batlanda, koji brani u stoku, sa recimo De Geom ili Kurtom. Batland ima spram sebe u svakoj utakmici po 15 šuteva, ovo ima je po 5. I jednostavno, voleo bih da ga vidim u nekoj jačoj ekipi i da vidimo kako je kada imaš tih 5 šuteva, kada ti koncentracija mora biti na mnogo većem nivou, da. Ali Batland je odličan golman, nema greške. Da, super. Mislim da će on biti, ako nije pre povrede, postao prvi golman reprezentacije, tako? Pa, bio je poznat za reprezentaciju i na debiju svom se zapravo pobjedio. Da. Sad ne znam sad da li će staći, koga zna, tek je jedno. Veljko Marković, da li City dalje ima šanse da uzme PL, da li može da prođe Monaco, koji su njegovi najveći problemi osim golmana? Pa, već ima šanse da prođe Monaco nego da uzme Premier Ligu. A 3 plus svakako. Da. Koji su najveći problemi osim golmana, ono što sam već pričao, ne znam da li će ta taktika Guardiola uopšte da uspe u Engleskoj, da li to može da uspe. U svakom slučaju mu treba vremena. Po meni se nekako štoperi najbolje nisu snašli, najlošije su se snašli u toj situaciji, prosto nekako slabije se, očekio sam mnogo više od Johna Stonesa, a pri tome mislim da se nije dobro uklopio tu taktiku, iako je on stvarno ball playing defender i jako dobar igrač i po meni jedan od najboljih štopera, ali jednostavno u toj koncepciji Nije igra dobro odbrana. Da. Pa to meni je to. Meni sad kako trenutno deluje da ne može to da prođe u Englesku, ne može se uzme titula sa ovakvom igrom, prosto je drugačije. Ali ajde, možda greši, mislim, samo moje mišlje. Mihajlo Uzelac, da li Portsmouth može najzad uđe u Ligu 1? Dobro si napisao, najzad, 4 godine su tu, 4 godine su tu u vrhu. Sad su doveli menadžera iz lige iznad Pola Kuka iz Chestersforda, mislim već... Da, ono je drugo, iz 10 sezone. Pa, da, ono je druga. I bili su u play-offu, ispali prošle godine i sad mislim da će biti u play-offu, ako se neko možda poskrizne do ovih gore... Pa Carlisle bi se moglo poskriznuti. Pa da, ali opet, ko zna će onda Portsmouth... Doncaster se sigurno neće poskriznuti, Plymouth i Carlisle bi mogli lagano se... Ali imaš tu Colchester iza njih koji je isto kvalitetan, da, gazi, da. Znaš. Mislim da play-off je njihov domet, a tu je sad sve moguće. Dobar, možda je mogli da top 3, ajde, da im ne sasećemo. Pa, da. Da li Fulham sa Jokanom može do play-offa, isto Mihajlo je pitao. Pa mislim da teško. Isto, mislim da teško, mora imati dosta i sreće, ali svakako da bi volili bi da gledamo naše menadžere u Premier Ligi. Da. Bilo bi smešno da bi sad, recimo, da uđe u Premier Ligu i da ga otpuste. Da, opet kao s Watfordom. Ali ne mojete opet. Da. Jer mene zajeba. Da. Ma ne, strava posao radi Okan iznad svih očekivanja, samo što je konkurencija mnogo jaka ovdje, stvarno. Iskočilo je par ekipa jako dobrih, imaš tu, imaš ono Rafa Beniteza, evo te Monka, ono koji su to menadžer, koji su to naš... Da. Treće pitanje od Mihajla, da li će Eddie Howe uskoro preuzeti neku veću ekipu? Pa pitanje što podrazumijaš pod većom ekipom, od Bournemoutha su sve veće ekipe, Premier Ligi, ali dosta njih u Ligi 1 i u Ligi 2. Ali što podrazumeš pod uskoro, znaš? Da, realno on da preuzme Sunderland, to je mnogo veća ekipa od Bournemoutha, a ne vjerujem da će preuzeti Sunderland, obzirom da recimo imaš te ekipe koje su daleko ispod Bournemoutha po trenutnim igračnim kvalitetima i po opštoj formi, ajde da kažem tako. Tako da, mislim da si mislio na neki Everton, na Tottenham, tako nešto, a pretpostavljam i na Arsenal sa kojim ga često povezuju. Da. Ja mislim da će preuzeti, sad pitanje je, često ga povezuju sa Arsenalom, ne znam da li će to biti krupan, baš zalogaj za njega, ali mislim da će to biti naredni dve godine, recimo, ajde tako da kažem. Da, odličan je menadžer. Odličan. Andrija Bulatović, ko bi bio pogodan da promeni Marcosa Alonsa na levom beku? Ali realno, koga je mogli dovedu u ovom momentu? Vidim se ovo pitanje ranije, Andriju znamo iz one priče u Sport Pubu kad smo kviz organizovali, veliki Chelsea, pozdrav za Andriju. Da. Pa ja ne vidim potrebu da se Marcos Alonso menja, pošto
igra jako dobro u Westernu. Čak sam gledao nekim statističkim sajtovima i jako je dobro ocenjen na tim sajtovima. I za mene je realno baš pozitivno iznenađenje, jer nisam to očekivao kad je došao iz Firenze. Već su doveli Akea, mislim da je jako dobar igrač, da može da odgovori na više pozicija, pa jedna od tih pozicija je levi bek, možda igra i stopera, možda igra i zadnjeg veznog. A ako me pitaš o nekom transferu, onda je to za mene Ryan Bertrand. Već je bio u Chelsea-u, sazreo je kao levi bek, dobro je igrao sa Southamptonu i mislim da ga mogu dovesti za neki 25 miliona sigurno. Da, slažem se skroz. Slažem se skroz za Bertranda. Nisam nešto razmišljao o tome, zato što mislim da neće nikog dovoditi, da on se skroz zadovoljio sva očekivanja. Ali eto, ako bi nekog doveli, onda bi Bertranda mogli, oni imaju to, da prodaju igrača pa ga vrate. Pa da. Preplaćeno ga, dobro, mislim, izgube pare. Mildrak Highlander, bugarski. Highlander, to neko sremačko je, da su oni iz... Pa ne znam, da sremačko je li banac. Koliko ima istine u tome da će jedan milijarder na leto preuzeti Nottingham Forest i pokušati da ga vrati među najbolje? Ja nisam čuo da će neko da ga kupi. Čak šta više, izgleda se dešava suprotno, oni prodaju svoje najbolje igrače i ovaj prelazni rok će da ode izgleda Henry Lansbury za 3,5 miliona u Aston Villa. Tako da mi gotivimo Forest i volio bi da ih vidimo... Mnogo ljudi na ovom prostoru gotivi yes. Forest, pogotovo starija garda. Da ih vidimo u PL ponovo. Ali sad se to ne dešava. Generalno o tim preuzimanjima klubova se često priča i to su često neke novinarske upadke, tako da ne bi se zamacivali tim temama dok stvarno nešto ne bude. Da. Lazar Kostov, koji klub po vama najviše zaslužuje da uđe u Premier Ligu sljedećih godina, a trenutno nije u poziciji za to? Pa, trenutno nije. Ja bih volio za uđe derbi, oni su trenutno sedmi, mislim da će sigurno izboriti playoff. A ako ne i čak direktan plasman, pošto ima još dosta da se igra u Championshipu, dosta ulažu, mnogo su mi gotivan klub, McLaren ih je podigao, bukvalno ih je vaskrsnuo, ono. Da. Postoje da ta veza između kluba i menadžera, znaš, kad nekom menadžeru baš leže jedan klub i kad klubu ledi baš da drže menadžer, mislim da je to između McLarena i derbija, ne volim ga nešto kao menadžer, radi dobar posao derbiju i ja bih volio eto da oni, pa ja bih volio da vidim predstav North End, on ih gotivim, ali generalno mislim da jedan klub iz Sheffielda bih volio da bude prvoj ligi, jer je velik grad, isto tako za Leeds, mislim je ogroman grad, mogao bi da ima jednog Premier ligaša. I Aston Villa treba da igra Premier ligi, to je definitivno, eto. Da, dobro, ali oni su, Leeds i Sheffield su, oni su u poziciji za playoff, tako da, eto, Aston Villa. Da. Gerard Deulofeu kaže, Everton upitnik, bogati investitor, Koeman, Steve Walsh, glavni scout, novi stadion, novi unosni sponsor, dobra akademija. Je li to dovoljno i vidite ih u par godina kao redovnog učesnika LŠ i opasnog konkurenta za nastup u PL? Pa, treba im vremena svakako da sve to ispune. Da, mislim, bogati investitor, imaju ga, ne ulažu, gdje s tim ulažu više od njih. Da. Novi stadion, nemaju novi stadion uopšte niti. Ja nešto tu znam da će prelaziti neki novi, a i ako budu, to treba 10 godina. Da. Ali svakako, ja bih voleo da se oni bore za Ligu šampiona, da budu velik klub ko što jesu po trofejima. Za nastup Premier Lige je jako teško. Jako teško. Sad se tu bori 5-6 timova vrhunsko. Oni bili sedmi tim sa to. Da, oni su... Dolazak Koemana dobar potez, ali treba njemu dosta vremena i dosta pojačanja pre svega. Oni svaku sezonu izguraju, 10 godina nazad oni izguraju sezon sa 15 igrača. I još imaju neka ozbiljna promašaja, ko su doveli ovog Nijase ili tako nešto. Mislim. Mm. Taj Steve Walsh je stvarno dobar posao odradio u Leicesteru i očekujem da tako nešto radi u Evertonu. Ja bih volio da oni krenu stopama Tottenhema, koji su se godinama borili, bili tu pet i evo sada skoro pa redovno ide u Ligu šampiona. I ja, ali njima je za to trebalo dosta vremena, tako da vreme će pokazati sve, mislim da mogu da krenu tim stopama, baš zbog tih faktora koje si i ti naveo, tako da, evo, sad će doći Schneiderlin, odličan igrač, neka krenu u tom pravcu. Da. Sad vidim, tamo sam ja tu. Dobro, jer skakat ću sad ovo isto pitanje. Amer LK, mišljenje o Wolvesima. Da li gotivite ili da li smatrate uspavanim divom, dokle mogu u FA Cupu, da li zaslužuju mjesto u eliti? Ja gotivim Wolves, mislim da i ti,
Imamo jednog drugara koji je baš onako gotiv i njih, klub jedan od osnivača, prve fudbalske lige, dosta velika istorija i gotivni su mi. Nisu baš div možda fudbala, ali ono... Svakako klub sa velikom istorijom. Da, tradiciju. Žao mi je sad konkretno tu gde su, mislim da mogu mnogo bolje, imaju Paula Lamberta. Opekli su se sa Zengom, ne znam zašto su dovodili Zengu, mogli su Limenog dovesti za mnogo manje para. Mogli su nas dvojice dovesti, telefon ti zvoni, šta ćeš? Viš se javlja? Ajde, da. Izvinite, vašom studiju zvoni, profesionalnom studiju zvoni telefon. Ajde, pa ćeš istati. Halo, mama. Snimamo nešto tu, ne mogu sad da se javim. Ajde, čujemo se. Kecka, zovu nas sponzori za ovo. Neke manekenke zovu. Kao i što vidite, možete, ovdje možete staviti vaš logo, vaše pivare, vaše što god hoćete. Nebitno, može i ovdje. Sad su ono naprednjaci ovdje. Da. Tu je malo uprava grešila s tim dođenjem, tako Zeng je nekih nelogičnih poteza je bilo. U FA Cupu dokle mogu, pa ne mogu daleko svakako, ovo sa stolkom je bio lokalni derbi, pa je to nekako može završiti na obe strane. A sad nešto, mislim da će to biti vrhunac ove sezone što su izbacili Stoke. Da li zaslužuju mjesto u eliti, pa sad ne znam da li zaslužuju mjesto u eliti. Mislim. Sigurno da ne. Još ima, ima dosta timova no, koji tako i da. Koji mnogo zbiljnije rade, koji ja. Čeka na takav rezultat. Drugo pitanje njegovo je, ne vezam za Wolves, šta mislite gdje će završiti Van Dijk? Ja mislim da će otići u City, ali ne još uvijek. Da, ja mislim da u januaru neće nigde, a tamo, ko zna šta će se desiti do leta, ja mislim Chelsea u City možda. Lazar? Da, da se nadovim samo. Fonte je dobio dozvolu za odlazak, što je tražio to, tako da neće sigurno Van Dijk prodavati u januaru, na leto moguće, to je to. Nemanja Stojan, Nemanja Marković, šta mislite da li Okan može da uče Fulham do Premier lige ove sezone? Pa, mislimo da ne može. Mislim da, i ovo što radi je nevjerojatno. Ima ovo nevjerojatno što radi sad, ima dosta timova koji su jači, koji imaju veće budžete i prosto velika jaka konkurencija, ono ima jedno 8-10 timova koji su baš dobri. Ulazimo u sedmi sat snimanja, mi se... Da, lafta. Petar Anđelić... Izvini sad, molim te. Ja bih volio da vidim Jokana u Premier ligi i generalno mislim da bi to bio veliki uspjeh ponovo za njega, tako nešto uradi. Nadamo se da ga ovaj put ne bi otpustili. Da. Kao prošli. Vi mene zajebavate. Da. Tako da, mislim da bi to bio veliki uspjeh za klub, ali da nemaju šanse realno za tako. Petar Anđelić je pitao koji klub se više toni, a koji beleže najveće uspehe u istoriji. Bournemouth je igra svoju drugu sezonu u... Da, vjerojatno to bojica po istoriji. ...ligi, da. Padaju rekordi, prvi put pobedili Liverpool, prvi put je iz top 4, ono prvi hat-trick, prvi sve živo. To što oni rade, to su akrobacije. Eni kao ide i šamara istoriju. Također Hull City, nemojte da zavara što su posljednji Hull City, ovo tek četvrta, peta sezona u Premier ligi. I u jednom rangu uopšte. Pre dve godine su bili u finalu FA Kupa, prvi put za njih u istoriji. Došli su do Wembleya, tad prvi put posle 1930-ih. Ove godine su prvi put u polufinalu Liga Kupa, prvi put u istoriji za njih. Znači, klub vozi imate nove dimenzije koje nema. Taj grad je dobar. Ekonomija je dobra, dobro živi, odmah novi stadion i odmah ima para i klub. Tako se to radi. Barton Albion je prvi put u Championshipu. Što se tiče ovih koji po srću... I Wimbledon. Wimbledon, da. Wimbledon prvi put. Bukvalno živio svojstveno je klub osnovan 2002. godine. Da. Što se tiče ovih koji po srću, meni je prva asocijacija, klub koji god tim iz Lige 2 je Notts County. 22 boda imaju, čini mi se. To je bod više iznad zone ispadanja. Strašno loš rezultat za njih, mislim da su imali mnogo veće ambicije u oči ove sezone. Yes, čak su i Johna Sheridana doveli iz lige više. Mislim da su imali nadali nekom play-offu ili tako nešto. Ovo ne liči ni na šta kamo ni na play-off. Sad im je Alan Smith privremeni menadžer. Eto, opet se nudimo nas dvojica. Da. Tako da, eto, za mene je Notts County prvi klub koji im pada. Iako sad imaš ti
kluba koji nisu tu gdje bi trebali biti, tip Aston Villa ali... Newcastle, ali oni će se raditi. Da. Oni će se raditi i to su neki njihovi privremeni izleti. Ovo je već ozbiljan problem koji odnos kranuti. Da, i meni je Bolton i Sheffield su timovi koji, ono, Bolton ima 4 FA kupa, Sheffield 3 FA kupa i titulu. Treća liga su, ono, baš sigurno mogu više od toga. Imaju i dosta veliku podršku, ono, Sheffield ima... Da. Koliko je ono bilo za Boxing Day... Prepoznaju ljudi pravo priču. Portsmouth je, ajde, do neke isto. Da, da. Portsmouth ima prosjek 16.000 ljudi, četvrte ligi. Može li Milovol u Championship? Čeka sam, da imam sad. Da ćeš ponovno početati pitati. Može li Millwall u Championship? To smo već odgovorili, ja kažem da može, Kecko kaže da ne može. Dejan Drobac kaže, Huddersfield, vaša očekivanja mogu da izbore plasman Premier Ligu? Zanimljivo pitanje. Zanimljivo pitanje i naše očekivanja su nadmašena kao i odličnije svi. Njihova. Ozbiljan tim, kad ih gledaš, tek skontaš koliko su ozbiljni i dobri i ovaj, organizovani. Tako da, ja mislim da play-off je za njih realnost sada. Da. A tu se sve može desiti. Pa, cijela ta priča oko njih je bila zanimljiva. Pre sezone su išli da se spremaju u neku divljinu, Conor Rocky kad ide u Rusiju u četvrtom delu. David Wagner je jedan mnogo zanimljiv lik. Odbio je Wolfsburg u Bundesligi sa takvim sponzorom da bi ostao u Huddersfieldu. Mislim da to sve govori i o zbiljnosti kluba i samog menadžera. Što se tiče pojačanja, ja mislim da tu neće biti neka zvučna pojačanja iz Engleske. Naprotiv, mislim da će biti iz neke cvajte, iz Dortmundovih amatera. Čovjek je Nemac, poznaje to tržište, radio je tamo i mislim da će to biti dobri igrači za malo para. Da. I mislim da je to dobra politika. To je, da se to zove manji bol, da? Da, sjajan je, Dobro vodi, neka ono, zamislite da vidimo Premier League tim koji nije igrao prvu ligu 70 godina. Ono, to je baš bilo. Ko Banatski Dvor kad je ušao kod nas, da? Da. Znam što on nije imao se, ne znam. Stefan Hrnjez, da li mislite da će Sunderland i Wigan opstati? Sunderland da, Wigan ne, to smo rekli. Onjen Dudić, može li Stam uzeti Championship? To je upstand, verovatno si mislio i ne može. Ja isto mislim da ne može. Mislim da tu dosta efekat psihe će biti na igrača i na kompletno tu situaciju. Oni su sad treći na tabeli, to mi se ni u najluđim snovima mogli da očekuju, a imaš ekipe koje su dosta ispod njih, koje su ispod njih. A dosta više očekuju i dosta više ulažu. Imaš Aston Villa, imaš Derby County. I kad klub koji, kad je takav klub diše za rat, mislim da će se stvoriti ogroman pritisak na Reading i da oni neće taj pritisak izdržati, da će pasti. Mislim da će pasti u zoni play-offa, da će pasti ispod toga, to je sad pitanje već. Ti misliš da će ispasti ispod, ja mislim da će biti na granici baš. Ne znam, vidjet ćemo. Benjo Rekić, koliko će se Bournemouth zadržati u Premier Ligi? Što je jako teško govoriti, zato što, ako kažemo sad 5 godina ili 7, a ono naredno na leto im ode Eddie Howe, sve se menja. Da, velika uslovljenost da budućnosti Bournemoutha sa Eddie Howe. Tako da baš generalno je mozak kluba i pitanje, mislim da će ono tići u naredne 2 godine iz Bournemoutha, tako da... Sljedeći korak za njih je i nov stadion, ovaj im je premali za Premier Ligu, stanje 11. Kompletan klub moraju da izgrade da bi napravili neke uslove za dugoročni ostanak u Premier Ligu. Ovo je fantastično što radi, ono bi... Ali... I Premier Ligi baš imaš mnogo para od TV prava, ali i pored toga finansiranje od ulaznica je jedno od najbitnijih. A oni imaju 11.000 gledalaca. Da. To je baš malo. Tako da... Ono šta ako ispadnu u Premier Ligu, pa iz Premier Lige, tu već odmah padaju te pare od TV prava i ulaznice ti opet još više, veći postotak uzimaju profita. Marko Kadić, Leicester osvaja Ligu prvaka, san ili ja? San. San, da, bio je san i da osvaja Premier Ligu, pa su osvojili. Baš lepo je Fuchs rekao u onom intervju, imali su veće šanse nađu, ja bi se živom nego da Leicester osvoji Premier Ligu, ali evo. Mi sanjimo. Mi sanjimo, da. Ne, to je za Ranijera, ja mi ne sanjamo, a Fuchs je... Da. Idemo dalje, Dimitrije Lazarević nas je pitao da nabrojimo po jedan najgotivniji klub iz prve 4 lige. Super pitanje, Dimitrije, zanimljivo. Super, da. Meni iz evo krenut ću iz Premier Ligi Arsenal, Championship Preston North End, Liga 1
Sheffield United, Portrayal malo gotivim isto, Liga 2, Luton Town. Evo ti gratis konferencija, Gateske, zbog menadžera. Everton, Derby County, Wimbledon, zbog priča koju su napravili, genijalna mi je, i Notts County. Konferencija? Konferencija, pa nema neki klub iz konferencije koji bude ti. Možda Forest Green, nešto zanimljivo, ali... Da, na kurac. A pazi ovo pitanje, Marko Todorović je pitao najbolji strelci na kraju sezone u svakoj od četiri lige. Uzanimljivo i to. Pa zanimljivo pitanje. Pa, Premier Liga, dovolit ćemo zajedno. Da. Pa ja mislim nekako Kane. Pa ja, pričali smo baš o tome, da. Da, Košta donosi onako po tri boda svojim jednim golom, te prelomi igra. Košta će doneti titulu Chelsea. Da. A ovako, Ibra, nisam siguran. Bro, United nikog ne naskanta 5-0, da će on dati 3-4 gola. Da, imaš Aguera koji može da da tako po 5 komada nekom. Da. Da, ovaj čovjek. I imaš... Kaj imate garbage goals, što oni zovu te odbitke i kupi te... I to, ali dosta, da će više gola koji ne znače ništa, razumiješ, u pobedi od 4-0, 5-0... To... A i Kane igra svaku utakmicu, sve utakmice, non-stop igra, se ne povredi, on non-stop igra, sve minute. I penale izvod. Da, a Goyer može sporediti sutra. Da. I tako da... I kad se ne povredi, dobije onakav crveni i ne igra, razumiješ. Tako da Kane može da evo, bude drugi put za redom najbolji strelac lige. U Championshipu nema neke dileme, Dwight Gale iskače maksimalno. Dwight Gale je prvo u Newcastle, ima tako dobar tim iza sebe i mnogo daju golova i već je dao popu. I sad se i Mitrović povredio. I Mitrović se povredio, da. Ali i, opet, ovaj, da. Prati ga Glenn Murray, naš Brighton igra otvrđe. Treba istaći baš i Glenna Murraya i Tammy Abrahama i... Hogan. Scotta Hogana, da. To su također tri fantastične igrača koji bi mnogo veću pažnju dobili da nije... Gale-a koji je prokidao i jednostavno je to. Da. Slična je situacija sa Ligom 1. Ajde, tu nije tolika razlika. U Ligi 1 Billy Sharp vodi sa 17 golova, Josh Morris ima 16 i Matty Taylor ima 15. E sad, Josh Morris ima 16, igra za skantor koji daje najviše, ali Josh Morris je vezni igrač. Prosto ja ne mogu da verujem da može čovjek ovoliko. Da. Ovo sad ponovi, to znači će on završiti na 32 gola. Mislim, dao je već 5 golova slobodnjaka, koliko možeš više dati iz slobodnjaka? Dobro, ako ponovi Billy Sharp, on će zvršati 34. Pa znam, ali Billy Sharp ima veći... Da. Ira Špic u timu koji je najbolji gazi sve melje, da će tih na prazan, da ćemo namestiti, izvodi penale. Pa Chris Wilder je prošle sezone sa Northamptonom, tako da. Prokidao sa... Da. Mislim da su neki rekordan broj golova postigli. Da, da, imali zbog... Tako nešto se može ponoviti u Sheffieldu. Tako da zato ima Billy Sharp tu prednost. Matty Taylor... je počeo da biva više markiran, počeo je da otvorio prostor nekim drugim igračima, njegovi saigrači su od posljednja tri kola imali dva hat-trika, Elisus Harrison čak dao 4 komada, do tad je dao 3, sad dao 1 kola 4, tako da Matthew Taylor isto fantastičan igrač i 15 golova je super, došao je tek iz Lige 2, pisao sam ono njemu da pre 17 mjeseci nije igrao profesionalan fudbal. Da. Lig bio, sad dolazi u treću ligu i ništa mu, to ne smeta. I u četvrtoj ligi imaš Omar Boglu da se... Jonah Kinde, da. Jonah Kinde mi je jedan od ljubimaca u Ligi 2. Pa mi je, bit će zanimljiva ova borba. Volio bi da obojica ostanu do kraja sezone. To se ja plašim da će Boglu da ode sad. Traži jedno 8 timova iz Championshipa. On je mlad, on je 93. godište. Da. Ne vjerujem da je nešto pretarano skup. Iz Grimsbija. Da. Barnet jako dobro gura, oni tradicionalno u zadnjih nekoliko sezona su tim koji daje dosta golova. Jonah Kinde su savršeno i on je jedan razloga za to. Yes. Ja mislim da će on biti prvi strelac lige. To. Iako sad zaostaje jedan gol, ali kažem, prvenstveno bih volio da ova trka ostane do kraja, da obojica ostanu tu do kraja sezona. A zanimljivo je, obojica su... Bogol je sad ušao iz konferencije sa Grimsbijem. A Kinde je pre godinu dve u sve s Barnetom. Obojica su napadači, visoki crnci. Da. Nevjerojatno, mislim, Bogol je Škotova i Engleska, neka razlika, ali... ali jako su slični. Da. I kidaju svaka im čast. Ja se nadam da će, gotovim Grimsby, da će Bogol da ostane, da im pomogne. Oba tima su počeli u play-off, da se bore za play-off. Ali eto, Jonah Kinde je naš tip. Odgovorim vam to. Šta mislite o teoriju iz Millsbrough? Čekaj, samo ne. Može.
Gdje ću ponovno? Ide. Čekao sam što jedna sad ide. Sljedeće pitanje, šta mislite o Traoreu iz Middlesbrough? Danilo Ljubičić. Pa, baš nenormalne fizičke predispozicije i karakteristike ima, a tehničke su mu palje, kad nisu baš nula, tako nešto. Gledam baš nedavno utakmicu, prolazi čovjek po desnoj strani nenormalno, uradi dupli pas sa Negredo, nešto petom iz moru. Centar šut, Milivoj Cijelković. Ako nadomesti te tehničke predispozicije, karakteristike, mislim da može biti vrhunsko desno krilo. Svjetska klasa. Ali može on da napredu još mladije? Pa da. Ali ovo je već malo pitanje, znaš, kad kažu napredu, znaš, uvijek mislim kao ajde, fizičke karakteristike mnogo lakše nadomestiti. Ove tehničke, pa baš će morati pa da se potrebi. Pa decision sad možeš da. Da je već talent, daj da kažem. Armin Kovačević može li Leeds u Premiership? Pa može do play-offa, samim tim bi mogao u Premiership. Da. Sad su doveli, da. Ne doveli, došao je novi vlasnik, Čelino više ne drži ceo klub, sad je 50-50, također Italijan. I to je dobro za Leeds, jer ne zavisi od volje jednog čovjeka, ta volja često može biti da Čelino ustaje, nešto je mrzo, on je najde otpusti momka. Da. Takav je lig, ne sviđa mi se nikako, ono bi da ode što pre i dobro je da više nije apsolutna moć u njegovim rukama. Monk radi sjajan posao samo napred. Pa rezultati kluba su gledalo i rada uprave, tako da... Nikola Glogonjec, krajnji domet ove Tottenhamove generacije. Pa... Dobra generacija. Odlično, odlično. Skupinu igrača, grupu igrača, toliko mladih na jednom mjestu. Dyer, Ali, Kane je isto mlad, Walker i Rose. Dobro za Rose, za pre 3-4 godine da će biti to što je sad. Dva dobra štopera. Vratno najbolji bek u ligi, možda da kažem. Pa ne znam, jedan ono, baš, da. Baš dobrih igrača, 3PA, mladi bek. Iz Banlija koji je doveden, odličan igrač isto. Šteta bi bilo da ne uzmu titul. Iako je to jako teško, Leicester je pošlo za rukom, može i Tottenhamu. Oni su već par stepenica gore otišli. E sad vidite, ušli su u Ligu šampiona i odmah su ispali, ništa nije bilo. Baš vidi da se planski dižu, da se radi. Da to... E sad, bilo bi super za njih i za klub navijače da to obeleže jednim trofejem. Znači, ili je te kupili Liga kup, makar, ako već ne može Liga. Jer ovako, znaš, posle 10 godina ne sjeća se da su ušli i odmah ispali, znači, to se niko više ne sjeća kao četvrtog mjesta. A ovo bi bilo strava treće, u stvari, bili su treći pošli. Bilo bi super da pobijaju neke trofeje, imaju dugu klupu, što ne bi to mogli. Sjajan posao radi Pochettino i njemu dati dosta velike zasluge za ovo sve, jer znate... Svakako. Znaš kako su pre dovodili igrače, ne znam da je bio onaj... Kako zove se? Pa oni su te pare... Onaj Španac koji je došao pobio dva mjeseca. Soldat. Ma ne, kao menadžer. A kao menadžer? Juan de Ramos. Juan de Ramos. A oni su tako jako loše došli pare i od Bela i od Modrića, dovodili su igrača koji je totalno soldada, na primjer. Ajde, okej, nije se dobro snašao, ali opet to su bačene pare bile. Sada se to mnogo bolje radi, dovode neke igrače kao što je Trippier, kao što je Wanyama, ej, čovječ. Žal mi je za njim što ga nije moj klub doveo. Imali ste priliku da ispravite tu grešku koju ste napravili sa Schneiderlinom. Vanjama je još bolji za to, odnosno više bi se uklopio, a sve s te strane, što mi treba takav jedan razbijač sa Kohonesom. Da, prejak igrač. Vi imate vaše kera. Trči mali kera. Najbolji zadnji vez na svijetu. Da, i to kad počnu da pišu ljudi, pa jeste gledali Patrika Vieru nekad, jeste gledali Gilberta Silva. Ajde, sad o Tottenhamu pričamo, ja pa se sad plakati. Da, pa to je zadnje pitanje, posljednja ekipa koja će završiti na četvrtom mjestu u Premier Ligi je... Bez kazanja. Ja se uopšte ne cimam na te kao prozivke, ljudi se uvijek izlože, uvrede se tu. To je čisto zezanje to Arsenal četvrti, Arsenal uopšte nije... Bio je četvrti ono par sezona, sad su bili drugi, pa žuvi treći, znaš. Ne završava Arsenal uopšte četvrti više od ne znam nekog. Da, pa kad bi se izvukao taj neki statistički prosek iz ostale timova, ja sam siguran da bi bilo timova koji završavaju na recimo nekim drugim pozicijama mnogo češće nego što se nam završava na četvrtom, ali iako često su mi te fore usiljene, ignoriraju me, ali nekad stvarno ima dobrih, kao recimo... To, još i smijen isto. Žiru, škorpion, ovaj, kad je kao ispali broj 4, to mi je recimo bilo smiješno. Ne treba da se cimamo ono za to, da se cimaju se navolci kao nešto se vređaju, to je bez veze, ono, kad ljudi kao izvode prosek kao kroz godine, pazi, prosek ne može da bude 1,1, to znači da neko bio non stop prvi i jednom drugi.
Tako da svima je prosek 3 i više. Mislim, United je sam bio 7 kad je otišao. Znaš ti koliko to padne prosek? Pa da. Mislim, to je glupo ti prosek je računati. Tu bi svi bili taj 4-5-7, znaš. Koliki bi onda bio prosek nekih klubova? Pa nije, pazi, prosek ako je neko stalno prvi prosek bi mu bio jedan. Jedan, ali niko nije... Pa nije, zato je ješta fora, da. Da. Bilo je pitanje, ali Kecko može da pogodi 2 pasa. Da. Evo prvo. Ta, to baš nije neko, mogli ste i neko teže pitanje. Tako da, vidjet ćemo u sljedećem kutu šta će biti. Ovo nije ta rubrika, tako da, da... Ne može, trenutno ne može, da, to je odgovor. Eto, hvala vam, vidimo se u presecima. Hvala vam puno na pitanjima, da, vidimo se. Ćao.